baš odbija, iskreno. Da, ali ovo što je s nama u sobi, kao Emanuele, se sviđaš, mislim, okej, okay, sviđa mu se, sve to stoji, razumeš, dobar je on dečko, ja sam to rekla. Stvarno je dobar. Ne mogu da grešim dušu, znači jeste. Pa jes, jes. Dakle, ali, i meni djeluje, ja ne znam. Ali ne mogu... A sad bi ti neko drugi rekao, nije ovo je ono, brate, ja kažem što mislim. Da. Nema veze, bez obzira na to, znači, ja, i meni ništa loše nije uradio, za mene je dobar. I ja šta ko svakog pojedinačno reče, a ja ovdje ne mogu da se raspaljam s ljudima, razumiješ, jer znam da tako ne bi bilo da nismo ovdje, jer neću se raspaljati nisak, jer znam da ovdje može meni reče ko što će, svašta što mi reče, šta ja treba da mi uzmu u kuću kaznu da mi napišu, jel, da napravim nešto. Jasno. Ne, ali ja ću... ne treba da se dovodim u situaciju uopšte da razmišljam što bi mu radio i kako bi mu radio, razumiješ? Onda mi je bolje da ne pričam, da ne komuniciram, eto. Evo vam je sad nauk za ovo, znači ako s nekim pričamo ženski, znači treba da se odvojim, jer znači izgleda ti ne možeš sa djevojkom otići, među njima da pričaš. Budale, vrat. Ne znaš što bih ti rekla, stvarno mi je, ono, glupo mi je, ovaj, znaš, što mi tu prebacuje Manuela, brate, pa šta, ja nisam se ja poljubila s ono, nisam ja, razumeš, ništa. Poljubio me dečku u obraz, ono, znaš, ono, kao drugarski prebaciva, sam. Prebacivat će ti, brat. Druživiš ti kve se priče pričaju, on je poljubio, brate, usta minjenu i kaže, drugarski, brat. I onda da ti tako neko, a opet kaže, nema, stvarno ništa, on nije meni odradio. Ali tako neko nešto priča, a brate, nemo me zajebavaš, druž. Pa Milana pa mi kaže... Pa nisi valjda majmun u zološkom vrtu, pa da vjeruješ u te priče, pričine. Pa ja Milana mi kaže, onda mi je rekao, da mi je rekao, kaže, on njoj nije rekao da se, znaš, nije mi priznao da se ja njemu sviđam, on je preko drugih. Ja sam rekla mensuru, rekao, dobro, znam, vidjet ćemo polako, razumeš. Ovo, mogu ja s njim da komuniciram i to, kako ti objasnim, kao drug mi je, okej, okay, ovako, znaš. Ali nema on tu neku energiju... Da bi ja mogla da imam nešto kao da se poljubim ili da uđem s njim. Ne mogu, znaš, pojela bi ga. Šta? Ništa, slušam da što pričaš. Pa jeste tako. Generalno i napolju retko ko može neki dečko da me isprati. Ne može, ja sam takva, ja sam luda čoveče, mislim pozitivno luda. Znaš, to što ja se oblači, na primjer, obučem fabrike, obučem neki top, obučem ovo, volim da igram. Ali ne sad da ću ja da budem sa svakim, razumeš, samo volim da se zezam, volim da igram, čovječ. Pa dobro, vidio sam da te ne vatinjaju tam. To mi se sviđalo. Znači, toga nisi ne. Nisi sviđalo, ono, brate, makar, ono, razumiješ, će dim ovdje sad s tobom nebitno, ono, brate, odvratno mi je kad vidim djevojka da dopušta svakome da je nešto, a, ili da ne čuje ne. Uopšte neku šalu, da se krevelji svakom na neku foru koja nije ni smiješna, da se nabija, da se guzi, da ne znam ja što, brate, odvratno mi je to. Da, pa jeste. Brate, odvratno mi je to, brate, meni to nije normalno, iskreno. Baš mi to nije normalno. Ja ne kažem, zna se što, da može da vam popriča se ono, brate. Nema ja smisla to, brate. To je sad kao ja, ti meni sad dođeš i diješ u krilo i ne znam ja o čemu pričam i sad ti dodeš tamo drugi da ti kao neko se predstavlja kao drug, čoče, drugo je pa ti onda znači aha, jako, aha, i to, jel, i ovako kao i ovo, i ovo, jel, i ovo. Pa znaš što liči to? Pa dobro, to meni zato... I ovo, i ovo, znaš što liči to? Dobro, to pa meni nije normalno, ali nekome jest, znaš. Pa dobro, meni nije. Bez obzira, druže, i sve da budem isto sa takvim tipom osobe, sad ne znači, ne minujem nikoga, da. Ne minujem, ali, brate, i da budem i na jedan dan, druže, opet kad se šutra probudim i vidim to da se dešava, opet mi nije prijatno, brate. Da, znam. Pa ne bi ti bilo prijatno sad da odem sad u kuću da se grlim s Manuelom, lupam. Sad, razumeš? Brate, ne znam, mislim... To ne ide meni na obraz, razumiješ, ali ono, brate... To ide meni, to ide meni. Kako ko svata, neka svata, brate. To ide meni i sad je meni krivo, razumeš, što sam ja nešto kao... Nisam ga zavlačila, razumeš, stvarno ga nisam zavlačila. Bogom jesu. Prati je noge i spremati je dedeša. Ali da spremio mi da jedem, razumeš, meni to bilo onako kao u tebe sam slatko. Pa dobro, brate, nek ti sprema, ne možeš ti gladna ko mene u krevet ideš. Treba da imaš energiju, razumiješ, fino, nek ti on spremi, nek ti opere noge fino, ti se namiriši, ono, dođeš kod mene spremna. E, nemoj se bezobrazan. Stvarno, znači, stvarno si bezobrazan sad.
Jel' vidiš što ti reći? nije u redu, stvarno sad to što... Pa dobro, ja ti kažem, evo, pa što će... Šta nije u redu? Jel' ona će ti spremiti dede ili ga ti će raš? Ne teram ga, on neće da mi spremi dede. Ti onda ti spremi dede? Da. Pa brate, kad ti se ponudi, ti fino pojedeš i nastavljaš svojim životom, razumiješ? Svojim životnim tokom, a ja sam među tom životnim tokom, razumiješ? Znači ti se ne jedeš, sita dođeš kod mene i ja ne vidim što je problem tu. Pušti momka ako baš želi da ti sprema dede i tako pušti, brate, što ćeš sad? Možeš mi ti zabraniti, jel? A ne mogu, ali... Na kraj krajeva, kad ti spremi dede, još ti to pokupiš, doneseš meni da ja jedem, jer se ja možda gladan, razumiješ? Kapiraš, ja sam gladan ovom stopu, tako da ni to nije loš opcija. Vidiš što ti vidiš? Pa što? Pa ne mogu to tako, ja mislim, nisam tako, razumiješ, da sad njemu ja... Pa, brate, samo kakva, čekaj, tebe to drugi, jel? Pa meni kaže, meni se njemu sviđa. Dobro, ali tebi to kao drug, jel? Da, drug. Spremi ti drug gde ideš. Dobro. Šta je problem da mi podijelimo tu hranu, ja i ti. Da, ali on je... A nema tu, ali što je problem? Zato što mene ne gleda kao drugaricu. Pa što? Pa sviđa mu se. Pa dobro, onda ti treba da ga prihvatiš ili da ga odbiješ. Pa kazat ću mu. Kazat ćeš mu? Da. Gledajte, ajmo i sad te moliš. Što da mu kaže čovjek? Ništa, rećemo, znaš kako, brati, ipak mi se najbuki ili sviđa. Ne mogu tako, ček, ne mogu tako da kažem. Što? Ne mogu tako da kažem. Ti mu onda reći tamo, ti onda pušti neke gleda i tamo za 10 dana. Nije, kada ću mu da gledam kao druga i to je to, a ja da imam odnose... Ubićeš ga. Ubićeš ga. Sa tim se hranit ćeš ga. A koji je njegov krevet, je li kod tvojega ne znam? Preko puta mene. Još mene ventilacija ubija, ja ću morati kod tebe da dođem. Nemoj to da mi praviš. Šta da ti pravim, druže, pa ubi me ventilaciju da se razbolim ođe, pa da me kući vode na bolničko, da ostaneš i bez mene i bez ičega, ni patike od mene da ne vidiš tu. Moraš me primiti u krevet. Sad to što je on sticajmo okolnosti pored u taj drugi krevet, to nije bitno, brate. Što ćemo mi sad? Ti vodiš svoj život, jel? Ja svoj, onek vodi svoj, brate. Što ćemo mi sad tome? Jes malo greota, ali naviće se. Ne. Živi se čovjek, ne ja ću mu da kažem. Pa, cijone to! Nije, kada ću mu da gledam kao druga, stvarno pa, da mi je okej, okay, da ne očekuje ništa od mene. To je to. Pa i ne treba, što ga treba očekuje. Bez neki ručak, eventualno. To, na to ćemo da pristanemo, ja i ti. Znači, ručak neki može. Možemo i zajedno doći da pojedemo to, reći mu. Menu stvarno ti spremim, pa ćemo doći zajedno. Reći, neplanski smo stigli. Evo da upoznaš mog novog momka. Već jedemo svi drugaru mojim zajedno da ručamo. Joj Bože, šta mene znađe, majko moja, kad bi ja znala da će moja oko reality da mi krene, ja ne znam znači. Što? Što ti fali, super ti je. Samo budule ne treba slušat, samo ih treba izbjegavati. Što fali, ođeš iđe pričat, kupat se u bazen, trenirat, jest hranu. Da. Brate, ne istica se nešto. Dokle traje, što će mene budala, što ima majmune istetovirane na onaj da mi priča što. Mislim, neću sad tako pričam, jer nisam ni za koga ništa loše priča do sad, ali me nervira da ja šednem i da me provocira. Prva, jer ja ne provociram nikoga, ne ogovaram nikoga, do sad nikoga ogovara, nisam ovaj prvi put pričam tako. Iz razloga, brat. Jer ako onda ona mene ne poštoje i ne cijeni me, razumiješ? A ja, na primjer, ništa loše nisu uradili, ne mogu dobro uraditi. A znači, kakva je onda ona osoba? Što je znači to? Da, ali ne sa mnom, neš, tamo. Šta je znači to, brat? Šta je znači to? Šta je znači to? Ne znam, ja sam skroz luđena. Što ne znači. Ništa je to ne znači. Baš je to ništa ne znači. Čekaj. Da ne bacam pikavec. Aj majke ti da vati kad si usu, daj ovaj vam. Da. Ble i ovaj dole na poču. Gle koliko ih je. Ko baca ovo ođe, brato, ovo ne smije da radi. Ja uvek pokupim i bacim. Bravo. Znaš ti koliko si me juče, brate, toga napunio? Tri ova puna pikavaca, brate. Za kad su uspjeli, brate. Ja bi ođe zabranio da se puši, brate. Znaš, da ne ulaze ljudi koji puše, ođe nek se odviknu, brate. Ajde, odeš malo. Ajde, sediš malo, pa ćemo da idemo, aj.
Mora da se, mora sediš, da se istuširam. Aj sediš malo, koliko sati? 7 sati. Aj sediš malo. Mora da se kupam i da legnem da spavam. Ali. Ajde pa, lećeš, ajde. Imaš kada spavaš, žuriš, čeka li te neko? Ja čekam je niko, ali ću da legnem malo. Zapališ jedan, ne? Zapališ jedan, ne? E, morate onda im što da obučem za večeras, da bi ja legla spavam. Što ću da obučeš? Da, da nisi jo. Što si mislim? Da. Ti baš za sto šediš, daj se jednom, brate, u sofu, šta stojiš za sto? Kazniću, tako šediš na sofu. Kako šediš na sofu? Nema mjesta za sve, imaš pravo, četvoro ima pravo da bude na sofu. Ili šestoro. Ne može desetoro da bude da je sto pravo, ali četvoro ili šestoro prvi koji šednu imaju pravo da će detu. Ne mogu svi za sto da stanu. I vas da su se djeli. Ne znam, ja moram za sto. Zašto? Moram. Neću, brate, me kazne i to. Kako te kazne kad isti... Dobro, ja Njuša ne mogu to, ali pita sam, brate. Ne može svi da za to stanu, sviđa ti koliko ljudi, ne mogu stanu svi. Da, ali meni to mesto, razumeš, tu sam uzela mesto. Ali ja da, mogu pored tebe, no, tako da non stop si u centru, tu, brate, pažnje. Nije, ali samo da budiš tu sa mnom, razumeš, tu sedi pored mene. Ja bi na sofu da sedim. Ja neka pričaju, nešto neće. Što nećeš? Ne, ozbiljno, mora stvarno da sedimo tu za stolom. Neću ovdje da me dovolim da me kazne tu, da se nakupiš neko s nama tu da sedne, posada na sofu, pa onda mene kazne kompletno s njima. Ne želim. Ja sam došla da zaradim, a ne da primam kazne. Pa jes, ali znaš to, tek što smo počeli, ne kažem za to, nego nadam se, pošto smo počeli tek 2-3 dana, da ako je neko nešto nenamjerno uradio, da brate neće to baš tako gledati. Znaš, naprimjer ja sad skinuo sam bio bubicu, pa kad su rekli, aj vratite dok ne uđete, ja sam već bio obuka prsluk i sve, ja sam onda to vratio i onda nisam ni znao kad se kreće, ni nekako, ajmo, ajmo, ja sam zaboravio što ja sad treba da radim, ali dobro, nisu rekli, znači, ako se namjerno šteti neka imovina i namjerno, onda te kasne, ako je ne namjerno, brati, javiš se. Ali kad ti sediš na sofi i onda ti dođeš petoro ljudi i onda svi su ti kažni. A to ne smije, to ne smije, ali ima određeni, zašto bi stojale onda sofi, mislim, stojale bi kad nije u toku emisija, ali ne mogu svi da stanu za sto. Ne mogu, jednostavno ne mogu. Svakako ima određen broj koji može da sjedi. Ne bi sjedjeli ljudi. Sjedjeli su svake sezone. Mm. Ako si gledao. Jesam. Ja toko nisam pratio, su sjedjeli svake sezone. Može se sjedne. Ne može sa njih 10, a da sto bude prazan. Da. Što mora bude pun, pa ako nema gdje da sjedne, sjedne na sofu. Da. To jest. Ja se nadam za taj zvučnik i to, da ne, mislim, ne bi trebao sad kad bi nabraja to, onda kad sam trenira bio sam bio, se jednom skinuo bubicu, ali sam sam bio, nisam, brat, ni sa kim pričao, ni ništa, bio sam pored nje, trenira se, ono, sad će ono sitno, ono stop, ne znam, baš što ti kažeš, preglupo je, tu sam, prođe mi dan, ono, sporo isto, da mi se skida za račak, brat, ali ja nisam znao ništa ovim pravilom, znači, da se zna, brate, previše pravila, previše zahtjeva, previše... Brate, ono, ne možeš nešto da se ne desi, da, ili da ne prikunjaš, ili da neđe nešto, ne znam, brate. Što ćeš, od haljinu neku da obučeš? Ne znam, haljinu ili farmerke neke. Obuč haljinu neku, dobro. Imaš što? Ima haljinu neku, vidjet ću. Dobro, obuč neku. Češ da spavaš? Do koliko smije, do 9, polo 9. Kako? Ja išme za spremište 7 i nešto, 7 i 3 i 4. Ja, ajde, molim te da si malo da se okupam samo i da legnem, čisto malo da odremam. Neću moći da izdržim posle cijelu emisiju. Neću moći ni ja, no... Hoćeš odneseš to tamo da idem samo da vidim šta da obučem?